na kraju Motijunas vidi ono što smo rekli prošlu epizodu, Rivero i Motijunas, to je rotacija koja je bila skupa, zaista. Jer, I ne samo ta. Ne samo ta. Na kraju si došao u situaciju da kažeš da je potez klanjanja Jaga toliko bio kratkovid da je to nemoguće. Nemoguće, da. Na kraju, mada ja vidim i u Virtusu je bio van protokola sad ovog Ne, šalim se, ali... On je bio van protokola, ali on je tebi dobio utakmica. Jeste. Ti se sjećaš, on je uvijek pravio probleme Partizanu i one prošle sezone. I ti skloniš Jaga i nestane Miljenović, nestane Cody Miller, mislim, zbog povrede, jeli sve to. Sad ne znam, legitimitet povrede Cody Millera McIntyre neću da ispitujem. Jest. Da, ali nek bude, povređen je. Tako da nestanu te svi playmakeri. Carter se tu nešto snalazi, nije on playmaker, ali trudio se, ali nije to. Nije to i na kraju bude tako kako bude. Ali vidi, Saša Obradović na stranu, skloni ga sada. Ceo scenarij. Šta sad? Preslikan od prošle sezone.